toku emisije Narod pita voditelj Darko Tanasijević je ugostio Zoricu Marković. Nakon priloga o sukobu Zorica i Marije Kulić, pevačica je otkrila šta misli o Mariji. Kad me neko gađa nisko, ali ja sam još gora tu, ja sam rekla ono što sam čula, ali je Mariju ucenim, rekla je Zorica. Usledilo je uključenje gledateljke koja podržava nemoralnu Anđelu Đuričić i Ivana Marinkovića. Ja sam Anđelina podrška, a ova gospođa je napadala to dete. Svi znamo da ništa nije bilo između Mensura i Anđele. To što je objavljeno bilo je dvosmisleno, rekla je gledateljka. A vama je okej da ona meni želi smrt, rekla je Zorica. Darko je nakon toga pročitao Mensurovu izjavu da je bio s Anđelom. Što se tiče Anđele, proveli smo tokom leta neko vreme. Sad, šta je tu dublje bilo, ne bih da pričam o tome. Ljudi mogu samo da procene šta je bilo. Znate kako bili smo u nekoj vrsti odnosa. Sad, neka ljudi tumače šta je to bilo kad je bilo. Oženio je nisam. Sva sreća. Ne pamti ga nešto poznato. Ne razmišljam o tome. Bilo je tako kako je bilo dok smo bili dobri. Nismo se mnogo puta ni videli tokom leta. 2 puta i to je bilo sve. Ne bih posebno izdvojio taj odnos, dodao je Ajdarpašić. To on nije rekao tako. On je rekao da su se viđali 2 puta na moru, dodala je gledateljka. Ja sam prenela ono što je Mensur izjavio, a Anđela je meni tad slomila naočare, pa je poželela smrt meni i mojoj deci. Ako je vama to normalno u redu, ja njenu porodicu nisam spomenula ni jednog momenta, a ona moju vređala. Ona je celog mojoj porodici želela smrt, dodala je Zorica. Pa šta, i vi ste njoj svašta rekli, ja nju podržavam, devojka je super. Zvezdana svi napadaju i osuđuju, a on je svoje uslužio. A njega je Ana provocirala. Videlo se da je Anđela Zvezdana obožavala, čim ga miriše, ljubi, liže, pa je obožava miris znoja svog supruga, rekla je gledateljka. Da li biste vi bili srećni da vaša ćerka liže prljava stopala i miriše pazuh i izduvne gasove na televiziji muškarcu, pitao je Darko. Nemam ćerku, ja imam sina od 36 godina i sutra bih volela da oženi Anđelu takvu, dodala je gledateljka. Jeste li vidjeli kako se Zvezdanu gadi ono što ona radi, upitao je Darko. To nije loše ništa, rekla je gledateljka. Kako komentarišete Maju, upitao je Darko. Ja nju ne komentarišem uopšte. Anđela je imala samo Zvezdana, Maja koliko njih. Anđelu bih ja za snajku, rekla je gledateljka.